Ovu priču posvetila sam uspomeni na mog dragog psa koji se zvao Čeda. Njegovo pravo ime bilo je Shadow, što na engleskom znači senka, ali tako ga niko nije zvao. On je ipak dugo godina bio moja senka koja me stalno pratila i bdila nadamnom i nad mojom porodicom. Ceo svoj život, svih 11 godina, proveo je u mom domu i naučio me stvarima koje su zauvek ostale u mojoj duši i srcu. Uvod. Deca su dovoljno porasla, hvala Bogu, zdrava su i dobra u školi. Lepo ste uredili stan, imate dobar posao i svaki vaš dan ispunjen je radostima i brigama koje idu uz takve okolnosti. Može se reći da ste uglavnom zadovoljni i da vam je život uzoran i sređen. A onda, jednoga dana, deca ko deca, unesu u kuću neuobičajenu vrstu pometnje, onu s kojom ne znate kako da se suočite i izborite. Na najperfidnije načine počinju da vas obrađuju kako bi mnogo voleli da donesu kući jedno preslatko štene koje se jadno, napušteno, usamljeno, gladno i žedno mota oko kuće. Pre nego što podlegnete naletu panike ili nekom sličnom neadekvatnom načinu suočavanja sa nepoznatom situacijom, izbrojite do 10, smirite se i pokušajte sebe da pronađete u jednoj od ovih nekoliko situacija. Prvo, odbijate i samu pomisao da vam se neka životinja sumnjivog porekla, mirisa i zdravlja mota po kući, ostavljajući pritom za sobom nered kakav se ne viđa ni u najcrnjim snovima. Kažete deci da to ne dolazi u obzir i da ako baš insistiraju, kućetu mogu odneti malo hrane i vode i to je to. Iako ste svesni da iz raznih razloga ne možete ili ne želite da primite psa u svoj stan, to ne znači da ne postoji način da mu pomognete. Odmah se obratite nekoj od organizacija za zaštitu životinja ili pogledajte u oglasima da li ima neko ko želi da usvoji psa. Uz malo truda i upornosti, sigurna sam da će pas vrlo brzo naći svoj dom. Ako zaista smatrate da u vašem domu nema mesta za psa, ni po koju cenu ne dozvolite da vas sopstvena deca, niti bilo ko drugi obrlati i utrpi vam nešto tako čupavo, dlakavo i ko zna sve kako. Tek da biste se uverili da ćete ispravno postupiti, sačekajte da čujete 10 molbi jednog psa. Pod 2. Prihvatate da deca dovedu štene, ali samo na jedan dan. Dobro, a šta kad prođe taj jedan dan? Da ga izbacite opet na ulicu? Grozno i neopisivo surovo. Postoje barem 2 stvari koje možete da uradite. Na primjer, da se obratite za pomoć svojim komšijama, naročito onima koji možda već imaju jednog ili 2 psa ili mačke i koji koliko god mogu vode računa i o kučićima koji nisu ničiji, ali su uvek tu negde oko zgrade. Ili ponovo poslušajte prethodni savjet, jer se tamo krije jedno od rešenja ovakve situacije. Tek da biste bili svesni šta biste učinili jednim neodgovornim postupkom izbacivanja psa na ulicu, sačekajte da čujete 10 molbi jednog psa. Pod 3. Postoji varijanta koja, ako imate dovoljno dobre volje i strpljenja, može da bude uspešna. Primit ćete u svoj dom to štene koje deci tako priraslo srcu. Ili ćete možda radije nabaviti rasnog psa koji će po svojim osobinama odgovarati željama, navikama i mogućnostima vaše porodice. Nije bitno, za šta god se odlučili, bilo bi dobro da se posavjetujete sa veterinarom. Tako ćete na vreme saznati šta sve treba da uradite kako bi život u kući nastavio da se odvija normalnim tokom. Ukoliko ste odlučili da u svoj dom dovedete štene, imajte na umu da je to velika, svakodnevna i dugogodišnja obaveza, ali i velika radost. Psa ne možete posle izvesnog vremena zameniti za nešto drugo, kao što biste to učinili recimo sa automobilom. Ali pas može postati vaš dugogodišnji, verni prijatelj. Ako želite da u svom domu imate psa, obavezno pažljivo poslušajte 10 molbi jednog psa. I pod 4, varijanta koja meni nije, a vama možda jeste pala na pamet. A sada, 10 molbi jednog psa.
Prva molba. Moj život traje 10 do 15 godina, a često i kraće. Te godine brzo prođu i svaki naš zajednički trenutak za mene je dragocen, a svaki rastanak od tebe patnja. Razmisli o tome pre nego što me uzmeš. Druga. Voli me ovako kakav sam, jer ti si me birao. Priroda me je stvorila lepim ili ružnim, malim ili velikim, spretnim ili trapavim, i ja iz svoje kože ne mogu. Sebi ne mogu da biram onoga ko će mi biti pre svega prijatelj, a onda me primiti i u svoj dom. Treća. Daj mi vremena da shvatim šta od mene tražiš. Ne ljuti se ako iz prve ne razumem tvoje zahteve. Ti pričaš svojim jezikom koji će meni u početku biti sasvim nerazumljiv. Biće potrebno mnogo zajedničkog truda i volje da naučim šta znače tvoje reči. Četvrta. Nikad me ne zatvaraj za kaznu. Ti imaš svoj posao, svoje prijatelje, svoju razonodu, a ja imam samo tebe i dom koji mi pružaš. Peta. Pričaj mi i govori, jer tvoj glas poznajem i volim. Tada znam da primećuješ da sam tu i da jedan drugom pravimo društvo, kao pravi prijatelji. Šesta. Znaj da nikada ne zaboravljam kako se sa mnom postupa. Razmisli pre nego što me udariš, jer moji zubi s lakoće mogu da te povrede, ali ja to nikad neću učiniti. Sedma. Ne uzimaj me kao igračku, da se igraš dok sam mali, da bi me kasnije odbacio. Moja ljubav prema tebi je večna. Osma. Pre nego što počneš da me grdiš što sam lenj ili tvrdoglav, pomisli da li me možda nešto muči, glad, umor ili bolest. Deveta. Brini o meni i kad ostarim, ostanem bez zuba, ogluvim, oslepim, kad više ne budem mogao da se krećem. Starost je ista za sve. Jednoga dana i tebi će verovatno biti potreban neko da ti pomaže i vodi računa o tebi. 10. Prati me na mom poslednjem putu. Ne reci, ja to ne mogu da gledam, ili ne želim da budem tu kad se to desi. S tobom mi je sve lakše. Budi i tada tu, jer je to tvoj dug za moju vernost, za naš zajednički život i sve trenutke koje smo zajedno proveli. U slučaju da ste ostali potpuno ravnodušni na ovih 10 molbi, slobodno možete da zaboravite na ovu priču ili je naprosto preporučite nekom drugom kome mislite da bi možda bila zanimljiva. Pas definitivno nije za vas i nema razloga da se zbog toga stidite. A vi, koji ste možda do suza dirnuti ovim psećim molbama, vi nastavite da slušate. Ipak, da ne biste pomislili kako je sve ovo puka teorija, u nastavku vas čeka istinita priča o životu psa u jednoj običnoj porodici. Porodična idila. Ana i Bata su se nedavno venčali, Ana je već čekala bebu, a onda su jednoga dana, iz čista mira, rešili da u svoj dom dovedu štene kome su dali ime Cile. Porodica, naročito mame, babe, tetke, strine i ostali mudraci, bila je prilično uzdržana i ne baš preterano oduševljena novinom. Jeste da mladenci imaju svoj stan, pa neka ih sami će brinuti o kućetu, ali ljudi moji, šta će biti kad se rodi beba? Stići ćemo i do tog dela, jer pre prave u kuću je stigla jedna četvoronožna beba. Prva noć je bila puna iščekivanja i neizvesnosti. Prema iskustvima drugih vlasnika pasa, ali i predviđanjima porodičnih mudraca, naši mladenci su strahovali da će štene u novoj i nepoznatoj sredini prvu noć cvileti i da od spavanja neće biti ništa. Ali imali su sreće. Mali Cile je lepo večerao, našao novine u predsoblju da je obavio sve što je trebalo i legao na ćebence koje su mu njegovi novi prijatelji namestili pored svog velikog kreveta. Cele noći je mirno spavao. On i ona su odahnuli. 1:0 za domaće,
porodični mudraci neće imati razloga da likuju i ponavljaju ono čuveno lepo smo vam govorili, bla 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 bla. Dome slatki dome. Cile je vrlo brzo otkrio da je njegov dom jedno veoma prijatno i zanimljivo mesto. Već posle nekoliko dana tačno je znao gde treba da ide kad je gladan, koja vrata da zagrebe kad mora da ide napolje, i njemu samom se izgleda nije baš mnogo dopadalo ono rešenje sa novinama umesto toaleta i koje je mesto u stanu prijatno za spavanje. Pametni mališa ubrzo je otkrio da se najslađe spava u velikom krevetu. Nema veze da li su gazde tu ili ne, ali krevet tako dobro miriše na njih da je bilo prosto nemoguće odoleti mu. Njegovi dvonožni prijatelji, ili kako se obično ti ljudi nazivaju gazde, nisu se bunili zbog toga. Cile je bio tek štene, mirisao je na mleko i bio toliko umiljet da nisu imali srca da mu uskrate uživanje na velikom toplom krevetu. Cile nije mogao da odluči koga više voli. Ana je za njega spremala tako ukusnu hranu. Puštala ga da se satima sladi raznim psećim poslasticama, da je pomaže dok sprema ručak, posle čega je zadovoljan mogao samo da odrema. Bata bi ga svakog jutra vodio u šetnju, puštao da ugazi u sve bare i kaljuge, poigra se sa drugim kučićima i onda zadovoljan dođe kući na doručak. Izgledalo je da su Cile i gazde sasvim dobro naučili kako da se razumeju. Kad je bio gladan, došao bi u kuhinju i seo pored svoje posude za hranu, čekajući da mu Ana sipa večeru. A kada mu se neplanirano strašno žurilo napolje, seo bi pored ulaznih vrata, cvileo i tražio da ga neko što pre izvede. Nova ljubav. Jedne noći Ana je otišla od kuće i nije bilo nekoliko dana. Ne može se reći da je Cile baš preterano patio, ali bilo mu je malo neobično što je nema. Voleo je da se igra s njom. Ona bi često sedala na pod i skrivala njegove loptice koje bi on zatim neumorno i s uživanjem pronalazio umotane u čarape ili ćebe ili pod krevetom. Tih nekoliko dana dok nje nije bilo, kod kuće je nastalo neko neobično komešanje i gužva. Niko nije imao mnogo vremena za igranje sa njim, ali dobro, on se nije ljutio i bio je strpljiv. Kad se konačno vratila, nije došla sama. Zajedno s njom u kuću je stiglo i nešto što je on ranije imao prilike da sretne samo napolju, u prolazu, i na što nije mnogo obraćao pažnju. Bila je to beba, devojčica koju su svi zvali Lela. Nije bio siguran šta da misli, ali činilo se da je svima u kući drago što je ona tu, pa se ni on nije drugačije ponašao. Nežno je unjušio to malo novo stvorenje i zavoleo taj miris za ceo život. Prestao je, bez trunke ljubomore, da se penje u veliki krevet, jer je tamo sada često spavala njegova najomiljenija devojčica. Večito prijateljstvo. Lela je rasla, Ana je imala manje vremena za igranje sa njim, ali to mu nije mnogo smetalo, jer je on imao novo društvo za igru, devojčicu. Njih dvoje su po ceo dan mogli da se valjaju po podu, sakrivaju jedno drugom igračke. Devojčica ga je još majušna i tek prohodala, mazila, grlila i tepala mu kao niko pre. Često bi ga, kad je niko ne gleda, iz svojih majušnih ruku častila po nekim keksićem ili kakvom drugom psećom poslasticom. Umela je ona krišom da posluži Cileta i nekim svojim keksićem, što se njemu naročito dopadalo. Tako mala, već je naučila da, bez obzira što je to Cile uopšte ne bi uzeo za zlo, ne treba da ga uznemirava dok jede ili kad se skloni u neki ćošak da malo odrema. Ana bi ponekad grdila devojčicu, a Ciletu se to nikako nije dopadalo. Odmah bi pritrčao, stao između Ane i devojčice i zalajao. Ana bi mu prišla, pomilovala ga i rekla: "Dobar pas, čuva Lelu." On je te reči zapamtio kao da je razumeo šta znače. Zajedničke šetnje bile su pravo uživanje za Cileta. Ali u tim prilikama on se nije samo igrao, već je na izvestan način i brinuo o svojim dvonožnim prijateljima, a naročito o Leli. Kada bi se neki nepoznat pas uputio prema devojčici, on bi se odmah stvorio pored nje. Ako bi mu se
po njegovim psećim merilima, učinilo da taj drugi pas nije sasvim dobronameran, lavežom i režanjem ga je terao od devojčice. Dok je Lela bila sasvim mala, on je na oku držao i ljude koji bi joj prilazili. Sedeo bi pored nje dokle god ne proceni da je sve u redu. Najlepše je ipak bilo kada bi svi zajedno prošetali do reke. Cila je jedan od manje brojnih pasa koji je od malena voleo da pliva, roni, jurca levo desno uz obalu i laje na talase. U početku, dok je bio sasvim mali, teško su uspevali da mu objasni kad je dosta plivanja i da je došlo vreme da se krene kući. Morali su da se služe raznim prevarama i trikovima, ne bi li ga prizvali na obalu i poveli kući. A on je, kao pravo dete, imao u očima onaj upitno molećivi pogled koji kao da je govorio: "Ali mogu da ostanem još samo 5 minuta?" Pseći snovi. Prolazilo je vreme i Cile je prilično porastao. U stvari, imao je već 3 godine. Dobro je poznavao navike ostalih ukućana, znao je da ponekad izlaze sami bez njega i nije oko toga pravio nikakav problem. Pre nego što bi zatvorili vrata od stana, oni bi mu rekli: "Cile je dobar pas, bit će malo sam, a mi ćemo brzo doći." I zaista, oni bi se uvek brzo vratili. Možda se doduše njemu tako samo činilo, jer bi veći deo tog vremena proveo spavajući i po povratku ga najčešće nagradili nekom njegovom poslasticom, jer je bio mnogo dobar. Kada bi se uveče pogasila svetla i ukućani krenuli na spavanje, Cile je znao da do ujutru, dok se ne oglasi budilnik, nema razloga da radi bilo šta drugo nego da i on lepo i slatko odspava. Često se moglo čuti kako Cile usnula i ucka, mrda šapama kao da trči, a ponekad i hrče. Nekad su mu snovi bili toliko uzbudljivi da je čak i zavijao i cvileo. Ako bi se gazdama učinilo da sanja nešto ružno, oni bi ga pomazili i nežno probudili, dodali mu jednu od njegovih omiljenih loptica, posle čega je Cile obično nastavljao mirno da spava. A kao večita misterija, gazdama se često po glavi vrzmalo pitanje: o čemu li sanja jedan pas? Pseće brige. Devojčica je porasla za obdanište, Ana je počela da odlazi na posao, a Cile je ostajao po celo prepodne sam. Nikad ništa u kući nije izgrickao niti pokvario, iako mu je sigurno bilo dosadno. Nije ni lajao ili zavijao, što psi inače često rade kad su sami. Kad bi neko konačno došao kući, on bi od sreće zalajao par puta i donosio na poklon svoje omiljene loptice. Videlo se da mu je srce na mestu, jer više nije sam. Jednoga dana požale se komšinice Ani kako Cile celo prepodne laje i zavija. Ani je bilo malo neprijatno, pa ga je ozbiljno izgrdila kad je došla kući. Međutim, slaba vajda. Cile je narednih dana lajao ne samo kad je bio sam, nego i kad su ukućani bili tu. I ne samo to, mogli ste ga vidjeti kako stoji na terasi, gleda negde u daljinu i reži. I tako skoro nedelju dana. Poslednjeg dana, kad je Ana otišla uveče u krevet, Cile je došao kod nje u sobu, prišao vratima od terase i opet počeo da reži. Ne znajući o čemu se radi, Ana ga je potapšala po glavi i rekla mu da ide na svoje mesto da spava. Nije prošao ni 1 sat kad se desilo ono zbog čega je Cile danima bio uznemiren. Zemljotres. Treslo se, i to ozbiljno. Kad je zemljotres prošao, svi su srećom bili dobro, kuća ostala neoštećena, Cile se konačno smirio i sklonio u svoj omiljeni kutak da se naspava. Svih tih dana on je brinuo za svoje gazde, pokušavao da ih upozori da nešto nije u redu, ali nikoga nije razumeo. Tog dana njegovi dvonožni prijatelji su shvatili da će ubuduće morati da se potrude da bolje razumeju Ciletove postupke i govor. U mladosti i starosti. Još dok je bio štene, Cile se prehladio. Tek posle nekoliko godina ispostavilo se da ta prehlada i nije bila sasvim obična i bezazlena. Ponekad, kada je napolju bilo izuzetno hladno, Cile je počinjao da šepa na jednu prednju nogu, što je bilo posledica te prehlade iz mladosti. Gazde su ga dugo lečile, pazile da ne trči previše kad primete da ga ta noga boli, jer je postojala opasnost da je još više povredi.
Cile je bio vrlo hrabar i mogao je da istrpi jake bolove. Nije se bunio čak ni kada bi mu veterinar davao injekcije. Prošle su godine, Lela je rasla, a Ciletu je po njušci i šapama počela da raste seda dlaka. On je već napunio 10 godina, a devojčica 9. Kada se njegove godine preračunaju ljudske, Cile je već bio dekica od svojih 70-ak. Gazde su primetile da on u poslednje vreme sve teže ustaje, a da je penjanje u stepenice počelo da mu predstavlja ozbiljan napor. Nije u pitanju ona prednja noga koja ga inače boli, već nešto drugo. On se jadan i ne žali, a i kako bi. Samo je neobično miran i tih. Ustaje tek kad je sasvim siguran da se spremaju da ga vode napolje ili da mu daju da jede. Kada ide u stepenice natrag kući, već posle prvih nekoliko stepenika počinje da zastajkuje od bolova. A pred njim je uvek dug put do 3. sprata. Pokušavali su da mu pomognu, čak i da ga nose u rukama, ali on nije hteo. On je hteo da se penje sam, bez ičije pomoći. Gazde su bile mnogo nesrećne i zabrinute zbog njega. Jeste da već ima dosta godina, ali ni psi mnogo stariji od njega ne hodaju tako teško. Rešili su da ga ponovo odvedu kod veterinara i tamo je ustanovljen razlog Ciletovih muka. Cile ima ozbiljno oboljenje kukova koje se vrlo teško leči. Moglo bi da se operiše, ali s obzirom na njegove godine veterinari su smatrali da to može da bude opasno. Rekli su im da postoji jedan lek koji bi možda mogao da mu pomogne. Ako mu taj lek bude koristio, morat će da ga dobije do kraja života. Istoga dana gazde su mu nabavile lek. Ana je sa tugom gledala psa koji je nekada veselo šetkao po stanu, a sada leži, ne igra se i jedva ustane da ih pozdravi kad dođu kući. A tek ono čuveno pseće češkanje zadnjom nogom po glavi, skoro da su zaboravili kad su ga posljednji put videli da to radi. Više nije mogao da se propne do prozora u kuhinji kad čuje da su tu ispred zgrade i vidi ih još pre nego što stignu do stana. Lela bi ga često mazila, donosila mu loptice i zvala ga da se igraju, ali on bi je samo gledao i njuškom koliko može odgurnuo lopticu ka njenim rukama. Prolazili su dani i nedelje, Cile je dobijao svoje lekove svakodnevno, a gazde su se nadale da će mu uskoro biti bolje. Bili su svi vrlo nežni prema njemu, nisu ga grdili čak nikad po nešto zabrlja i trudili su se da mu što više ugode. Bilo je dana kada se videlo da mu je naročito teško. Tada su ga hranili iz ruke, prinosili mu vodu i činili sve čega su mogli da se dosete kako bi ga poštedeli bolova. Nagrada. I konačno, jednog dana, Cile se ponovo posle dugo vremena počešao zadnjom nogom po uvetu. Svi ukućani su bili presrećni. Neko neupućen verovatno bi pomislio, bez veze, šta je to tako posebno. Ali u Ciletovom slučaju ovo je bio prvi znak da mu je bolje. Kad su krenuli napolje, on je već spreman čekao, noseći u zubima svoju omiljenu lopticu. Na povratku u kući, penjanje u stepenice mu je još uvek teško padalo, ali dan za danom bilo je sve lakše. Uskoro, Cile je bio ponovo onaj stari i veseli pas. Prolazili su meseci i svakoga dana s puno ljubavi Lela, Ana i Bata su ga gledali kako napolju trči i igra se kao da je štene. Njuška mu je bila sve belja i belja, ali u duši je on i dalje bio mlad. S one strane duge. Jednog hladnog decembarskog dana Cile se zauvek oprostio od svojih dugogodišnjih prijatelja. Otišao je tiho, bez glasa, ležeći poslednji put u naručju svojih najbližih, svoje porodice, Ane, Bate i Lele. Pouka. U ovoj priči svako je naučio po nešto. Cile je sigurno celog života verovao da je najvoljeniji stvor na svetu, a gazde su znale da niko nema tako odanog i zahvalnog psa. Lela je naučila vrlo važnu lekciju života. Šta su bezuslovna ljubav i odanost, nešto što mnogi ljudi nikada ne spoznaju. Naučila je da je ono što učinimo za druge samo po sebi nagrada. Da li vam je uopšte bila potrebna ova priča? Ako ste upravo pomislili
nije u redu. Neko je to pitanje mogu da postavi odmah, a ne kad je već poslušan skoro do kraja. Moram da kažem da za to postoji razlog. Već neko vreme vlada neka vrsta pomodarstva u kome je glavni modni detalj niko drugi do pas. Ima ljudi kod kojih se modni trendovi brzo menjaju, pa danas imaju psa, sutra nešto drugo, a preko sutra kupe recimo novi televizor. I zaborave da su ikad imali psa. Srećom, daleko su brojniji oni koji psa ne tretiraju kao modu, već kao jedan vid ispunjavanja želje i potrebe za druženjem. Ukoliko ste sebe i svoju porodicu svrstali u idiličnu porodicu onih koji žele i planiraju da ostvare poduhvat pod nazivom "Hoćemo psa u našoj porodici", mislim da treba da imate u vidu još par činjenica. Lepo je što ste duboko uvereni da je pas za vas, a i vi za njega, i priželjkujete da doživite nešto slično onome o čemu govori priča o Ani, Bati, Leli i Ciletu. Ipak, imajte na umu da njihov svakodnevni život, ma koliko idilično delovao, ima i svoju veoma ozbiljnu stranu. Cile, kao i svaki pas koji živi u stanu, mora da se izvodi napolje u šetnju, barem 2 do 3 puta dnevno. Desit će se, kao što se dešavalo junacima naše priče, da istovremeno svi ukućani budu bolesni. Onaj najmanje bolestan morao je da se pobrine za Ciletove potrebe i izvede ga u šetnju, po suncu, vetru, kiši, snegu. Doći će i trenutak kada ćete poželiti da odete na godišnji odmor. Pas ne može da provede vaš godišnji odmor zaključan u stanu. Za to morate da imate rešenje. Pod 1. Povešćete ga sa sobom na put, ili pod 2. Pronaći ćete dobar i proveren pansion za pse u kome će neko svakodnevno brinuti o psu, praviti mu društvo, izvoditi ga u šetnju i hraniti. Pod 3. Možda imate nekog prijatelja ili rođaka koji je voljan da uzme psa kod sebe dok vi niste tu, pa svakako iskoristite tu mogućnost ako mislite da će pas biti u dobrim rukama. Pod 4. Ako ne možete da uradite ni jedno od prethodna 3, naprosto ćete morati da se odreknete svog godišnjeg odmora. 5. mogućnost ne postoji. Možda će vam se u životu desiti neke stvari zbog kojih ćete naprosto biti prinuđeni da se zauvek odvojite od svog psa. U tom slučaju, obavezno pronađite nekoga ko će trajno preuzeti brigu o njemu. Ni ne pomišljajte na to da ga izbacite na ulicu, jer ako se zaista potrudite, sigurno ćete uspeti da mu nađete novi dom. To je najmanje što možete učiniti za svog psa u takvim okolnostima. Ima ljudi koji su alergični na životinjsku dlaku, pa ako postoji razlog da posumnjate da bi nekome u porodici pas mogao da izazove zdravstvene tegobe, proverite to na vreme. Ni slučajno ne dovodite psa u stan ako zbog zdravstvenog ili bilo kog drugog razloga postoji realna opasnost da ćete za par dana ili nedelja morati da ga utrapite nekome. Ako vam padne na pamet da ga izbacite na ulicu, znajte da je to iz pseće, a bogami iz ljudske perspektive, ravno tragediji. Psa ne možete izbaciti na ulicu ni zato što mislite da je nevaspitan ili vam je jednostavno dosadio. Govorimo o živom stvoru, a ne o komadu nameštaja. Za vaspitanje psa ste odgovorni vi, a ne pas. To je kao kad se roditelji žale kako im je dete nevaspitano. Ko li je kriv za to? Vaspitanje psa zahteva ljubav, dobru volju, vreme i strpljenje. Ako mislite da možete da prođete sa onom čuvenom "kupit ću detetu psa da nauči šta je to obaveza", znajte da dete ne može da vaspitava stvorenje koje će u duši uvek biti dete. Ako uspete u pravoj meri da motivišete dete i postepeno mu prepustite brigu o psu, oni će jedino tako moći da nauči šta je to obaveza, ali morate da imate u vidu da se ovde radi o periodu od nekoliko godina, ali i o tome da je vrlo bitan i uzrast deteta. Zavisno od starosne dobi, ali i od rase, psi mogu da boluju od različitih bolesti. U slučaju bolesti, morate postupati onako kako vam savetuje veterinar, a ne po principu "na psu rana, na psu i zarasla". Ova izreka je primenjiva u zanemarljivo malom broju slučajeva. U priči koju ste upravo poslušali, reč gazda korišćena je samo kao domaćini termin koji u suštini treba da se shvati kao osoba koja je odgovorna kako za dobrobit, tako i za postupke svog psa, šta god da je u pitanju.
Tek kada dobro promislite o svemu što ste ovde do sada mogli da čujete, pređite i na onu vedru i divnu stranu iskustva kako je druženje sa psom. Često se mogu čuti ljudi kako kažu: kad dođem kući, jedino mi se pas obraduje. Možda jedna ovakva misao može da vas podstakne da razmislite da li postoji potreba i način da poboljšate odnose sa članovima svoje porodice. Deca vole da budu u društvu životinja i stručnjaci mnogih fela slažu se da druženje sa psom može da bude vrlo podsticajno za emotivni razvoj deteta. Ako imate psa u svom domu, svidjet će vam se što pas na neobičan način ume da unese dozu mira i nežnosti, čak i u trenucima opšte porodične nervoze i razdražljivosti. I na kraju, nešto o čemu ne morate nikom da pričate ako vas je sramota, ali slobodno kad ste sami i kad nemate šta pametnije da radite, lezite na pod i igrajte se sa svojim psom kao da ste dete. Vidjet ćete da će vam prijati. Čemu ne može da vam posluži pas? Pas ne može da vam služi kao džak na kome ćete fizički, a ni verbalno, istresati svoje nezadovoljstvo, nervozu i frustracije. To je kao kad se iskompleksirani i umišljeni mačo tipovi iživljavaju na deci, ženama ili bilo kome koji je u svakom pogledu daleko inferiorniji. Ne može da služi ni kao ukras koji će po ceo dan, bez glasa, sedeti u svom ćošku i koga ćete u svečanim prilikama pokazivati svojim prijateljima. Ne daj Bože još da se hvalite kako svom psu, iako ste mu malo ograničili kretanje u stanu iz čisto higijenskih razloga, ipak dozvoljavate da diše, jede pomalom da se ne bi ugojio i da pije vode. Vrhunac vaše brige za njega ipak predstavlja to što ste dozvolili kućnoj pomoćnici da ga svakodnevno izvede na po 5 minuta u šetnju. Nevaspitana i dokorna dečurlija, ni vaša, ni tuđa, ne smeju prema psu da se ophode kao prema plišanoj igrački koji mogu da kupusaju kako im padne na pamet. Možda učine nešto što će njega zaista zaboleti i povrediti, a posle toga niko ne može da vam garantuje kako će pas reagovati. Pas ne može dečurliji da glumi konjića po kome će da se skače do besvesti, jer postoji velika opasnost da ga ozbiljno povrede. Ukoliko se to desi, slaba vajda od kajanja. Povrede mogu da budu pogubne po psa. Na kraju, šta god radili, ne treba da ga tretirate kao stvar, kao primitivni oblik života, kao nekog ko ne vredi ništa, a stalno vam pravi neki trošak i oduzima vreme. Ako smatrate da je u nekoj od prethodnih 5 tačaka izrečeno neko preterivanje ili se jednostavno ne slažete sa iznetim, verujte, pas nije za vas, a ni vi za njega. Svima će biti bolje ako nikad u životu i ne pogledate psa, a kamoli pomislite da ga dovedete u svoj dom. Čemu sve može da vam posluži pas? Ako vam je hladno, možete da ga uzmete u naručje ili sednete pored njega i tako se lepo zgrejete. Ako niste znali, normalna telesna temperatura psa je oko 38,5 stepeni Celzijusa. Pas će biti presrećan što mu posvećujete pažnju, a vi ćete se vrlo brzo osjećati mnogo prijatnije. Kada ste sami kod kuće i nemate s kim da pričate, a baš vam se priča, slobodno se obratite psu. On će vas vrlo pažljivo slušati, jer će se od srca truditi da razume ono što mu govorite. Ovo, kao i prethodno, može da bude obostrano korisno i prijatno. Ako je deci dosadno, dajte im ozbiljan zadatak da malo dovedu u red svoje igračke, ali da se pozabave igračkama koje inače svuda po kući razvlači pas. Tek da se ne iznenadite, ne očekujte da će ovakav vid raspremanja dati bilo kakve značajne rezultate. Nećete stići da se okrenete, a sređivanje psećih igračaka pretvorit će se u igranje, zadirkivanje i glupiranje, u kome će s velikim uživanjem, pored vaše dece, učestvovati i sam pas. Ostaje jedino da im se i vi pridružite. Možda ćete uspeti da naučite svog psa da vam donosi novine, ključeve, papuče i sl. On bi verovatno najviše od svega voleo da vam prinosi tanjir s pečenjem, ali mislim da biste vi u tom slučaju radije jeli nešto drugo ili makar iz nekog drugog tanjira. Nije važno da li ćete uspeti da ga naučite nekoj od ovih veština ili ne. Važno je da se zabavljate dok to pokušavate. Pas može da vam pravi društvo u dugim šetnjama,
da vas natera da podignete svoju zadnjicu koja je već počela da poprima konture kancelarijske fotelje, ukratko da vas primora da učinite nešto za sebe i svoje zdravlje. Ako ste sami, bez igde ikoga, pas može da vam bude jedini, pravi, iskreni i doživotni prijatelj. U društvu psa možete raditi još puno divnih stvari, ali nećemo da ih otkrijemo sve odjednom. Potrudite se da sami proniknete u lepotu ovakvog druženja. Ako vam se većina od prethodnih 6 predloga dopala, zaslužili ste da budete svrstani u kategoriju onih koji bi se mogli okarakterisati kao podobni budući vlasnici psa. Čestitam!